Da li i vi spadate u grupu ljudi koji imaju svoj kompjuter ili svoj telefon i žele da zarade preko interneta? Onda dobrodošli u ovaj video gde ću vam pokazati lagani biznis model koji će vam možda čak i život promeniti. Dobrodošli ljudi u moj novi video kako zaraditi na internetu. Obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal i uključite notifikacijono zvono. Ne propustite još mnogo ovakvih edukativnih videa s ovog kanala. Najbolji način za zaradu na internetu koji će vam se sigurno dopasti jeste preprodaja na Instagram profilima. Ono što želim da vam naglasim pre početka svega jeste da se nećete obogatiti preko noći. Preko noći se niko nije obogatio od ovog biznis modela, tako da kada već ulažete puno vremena u Instagram, iskoristite ga pametno. Hajde da počnemo sa primjerima. Za početak treba će vam aplikacija AliExpress ili možete ukucati na vašem desktop računaru aliexpress.com. Dakle, kada ste ušli u aplikaciju, možete naći ono što vam treba za prodaju. Ovde možete naći bukvalno od igle do lokomotive. Dakle, mi ćemo za početak pretraživati nešto za primer. To će biti, na primer, gaming mouse, odnosno gaming miš. I prva stvar koju uradimo kada nam izađu miševi, kao što ovde vidite, kliknemo na Sort by Orders. Dakle, to je sortiranje po porudžbinama. I sada vidimo da ovaj prvi miš, koji je ovde prvi na listi, ima 19.647 porudžbina i ima 4,8 zvezdica. Ovaj drugi je jeftiniji, isto ima 19.000 porudžbina i 4,7 zvezdica. Tako da, meni se na primjer više sviđa ovaj, uđemo u taj oglas i pogledamo šta ćemo naručiti. Najbolje možemo da vidimo kako on u stvari izgleda tako što scrollamo na dole i uđemo u Customer Reviews, to jest ocene kupaca. Ovdje imamo 4500 recenzija, tako da bukvalno možete vidjeti sve i da pročitate šta pišu ljudi, kako oni u stvari izgledaju i tako dalje, tako dalje. Ukoliko i ovde niste sigurni, možete naručiti samo jedan komad, jedan proizvod bilo koji budete želeli prodavati, istestirate ga, možete da uradite čak i profesionalne slike koje želite za reklamiranje i nakon toga možete onda naručiti više komada, 10, 20, 50, nebitno koliko komada od tog proizvoda, ali za početak ja bih to uradio tako što bih naručio jedan proizvod. Tako da, ako vas mrzi da čekate i sve to, pošto za Srbiju se neka čeka čak i do mesec dana, zavisi, shipping, to jest dostava može da bude besplatna, može da bude uručunuta. Kada odete na Buy Now, vidjet ćete kompletnu cenu sa poštarinom i sa svim što trebate da platite. Dakle, ništa ne plaćate poštarima koji vam donose proizvode koje ste vi naručili sa AliExpressa, ništa ne plaćate carine i tako dalje i tako dalje. Znači, odlučili ste se za ovaj gaming miš koji je $4, meni generalno piše cenu u RSD, ovde u dinarima, što se vidi da je 421 dinar. Na kraju bi mi pisalo kada bih hteo da kupim u dinarima, ali nema veze. Znači, znamo da je ovaj miš 421 dinar, vidimo potencijala u njemu, tako da možemo sa njim da krenemo da trgujemo i da otvorimo stranicu, a to je u sledećem koraku. Dakle, ostanite do kraja. Otvorimo stranicu i krenemo sa prodajom proizvoda, moramo napraviti jednu prostu matematiku. Dakle, ako je proizvod koštao 421 dinar, recimo da ćemo kupiti 15 komada koji će nas koštati 6.315 dinara, što je oko 50 eura. 6.000 ćemo zapamtiti i reći ćemo da ćemo taj miš otprilike prodavati, ja bih dao cenu 25 eura onom mišu, stvarno je genijalan i dobar, ali ajde da kažemo da je minimum minimuma na našem tržištu 15 eura. Odnosno neka bude 1.800 dinara jedan komad. Puta 15 komada koje ćemo mi prodati, to je 27.000 dinara. Minus 6.315 dinara
koje smo uložili, ovo je profit. Sada ste došli na red da otvorite Instagram nalog. Obavezno je da budete profesionalni, znači da stavite profesionalno ime i profesionalne slike. Profesionalne slike vašeg proizvoda možete skinuti sa AliExpressa jednostavnim klikom u gornjem desnom uglu. A sada kada je sve spremno, potrebna nam je publika, dakle vreme je za marketing i reklame. Dakle, kada je reč o marketingu, niko od vas ne mora biti za to ekspert, čak nisam ni ja bio. Generalno, svako može da uradi jednu reklamu i da ispromoviše svoje proizvode Instagramu. Vi birate publiku, region, lokaciju, godine, uzrast, tako dalje, sve. Pitanja koje imate možete postaviti u komentarima i ja ću se potruditi da vam odgovorim, a čak i napravim video vezan za marketing. A sada kada je proizvod okačen na stranici sa profesionalnim slikama sa AliExpressa i profesionalnim opisom sa AliExpressa koji ste uzeli i napokon ga ispromovišete, nakon ovih ispunjenih koraka možete se opustiti i gledati kako vam novac sam dolazi. Da li spavate, trčite, tuširate se, šta god da radite, novac će vam dolaziti. Ljudi će naručivati, a vi ćete samo slati pošiljke. Sve što treba da uradite jeste da odete do lokalne pošte i pošaljete pošiljku kupcu koji je vama prethodno podatke dao. Ceo ovaj biznis model radi se bukvalno svojim mozgom, telefonom ili računarom koji imate i sve to bez dodira sa ljudima. Bukvalno postoji poštar koji za vas odrađuje posao. Ja lično znam za ovaj biznis model jako dugo i znam dosta ljudi koji su ga pre radili i samo od toga živeli. I znam ljude koji dan danas rade, a koji vam nikada neće reći ove tajne koje ću vam ja pričati u svim videima. U nekom od narednih videa snimat ću detaljnije tutoriale, tako da ukoliko vam se ovaj video dopao, subscribeujte se na moj kanal, a ja ću snimati još ovakvih videa. Lajkujte, šerujte i uključite zvonce.